metar, gola ću ostati. Šta je Sanjke? Nemoj si tužna. Samo nemoj na vetar. Nemoj me, molim te, s tim ljudima da porediš. Ej, ja sam... ej, ali nemoj na... Je li imaš tu? Imam tamo. Thank you.
jagode naći. U Srbiji se... Ovo je bumbar, to je naši što su u Srbiji, ovaj, pokazuje to tako te, te serije. Kako se zvao Miki Manolović u Brvaru? Miki Brovu, ja on je bio da je... Ja sam mi viđena da sam ih ovo, ostalo stvar sam još slovo. Beček se zvao... Kao kriminal. Ne, vola, ostalo. Ajde, sine, ti pijaš, sedi, on uživa, ju piju. Ajde, zajebam. Sedi, popi pivo. Kad je promoš Miki da razveze se? Kod nas nema šanse na televiziji, mi se u Hrvatskoj to prikazuje. Takve stvari ko kod vas. To ovaj iza rešetaka dosije, ovaj goli život ko puls asfalta jebote. Onda ovaj Balkan Info, ovo ono. Da, Balkan Info na YouTube-u samo.